I veliki pozdrav svima, moje ime je Kowalski i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da radimo nešto što nismo radili na ovom kanalu, a to je Ugly Little Beauty Challenge. Tako da ćemo danas da napravimo... Prvo ću da pronađem na Sims Galeriji. Inače, ukoliko imate original, možete da uđete na Sims Galeriju, a inače original možete da uzmete na Instant Gamingu, najpovoljnije link je dole u opisu. I dakle, na galeriji ćemo da probamo da pronađemo nekog užasnog sima. To je point ovog izazova. Znači, ukoliko niste gledali ovaj prethodni video, neke vide na drugim kanalima sa ovom temom. Dakle, poenta je da nađemo nekog ružnog sima, onako baš unakaženog, i da jednostavno od njega napravimo nekog wow sima, da je to lepo, nemam pojma nije šta sa. Ajde, prvo ću da nađem Ugly to Beauty. Ugly Beauty. Ajde da vidimo. Ugly Beauty Challenge, šta će da nam izbaci. Okej, imamo ovdje svašta nešto. Šta je ovo? Šta je ovo? Okej, ovdje bismo imali baš mnogo posla. Ajde da provamo što još ima. Evo sad će ovaj hashtag, Ugly to Beauty. Okej. Pa ovo je genijalno. Jao bože. Uzet ću ovo, sviđa mi se. Delo je genijalno. Okej, ovo je naš Ugly to Beauty, neka se zove kako god, nebitno je. Tako da ćemo danas da je sredio. Pogledajte ovo. Inače, jedino pravilo jeste da sad ne kliknem na lice i da kliknem odmah kao neko iskočilo lice, nego bukvalno sve moram sama da uradim. Tako da ćemo sada da probamo prvo da sklonimo sve ovo, da krenemo od nečega, da zamenimo sve bukvalno i da probamo da vidimo kako će sve ovo da ide i da izgleda. Meni je ovo genijalno. Znači, već vidim da će mi se jako dopasti ovaj izazov. Ok, smanjit ćemo uši. Čekaj, prvo da napravim ovako telo. Malo ćemo raširiti ovako kukove. Noge ćemo napraviti. O, sve ću, moram sve da skinem. Ja se izvinjavam, kao nema golotinje ovdje. Ok, ovako ima da bude napucana i da bude mršava, ali će imati malo deblje noge. Mislim, ovo je premršavo. Trukić mali. Grudi ćemo malo da podignemo. Grudi. Uvis. Stopala ćemo da smanjimo. Mislim da je ovo sada okej. I samo da sklonimo sve tetovaže. Tako. Je već izgleda mnogo bolje. Čekaj, smanjila sam stopala. Okej, osim ovog ovdje dela. To ne izgleda bolje. Čekaj da probamo obrve. Da podignem ovako nekako. Da. Samo sam, mislim da sam napravila samo još gore. Ovako. Da podignemo. Ovako. Okej. Bradu ćemo da i cijelo lice ćemo ovako malo da izdužimo, da vratimo. Okej, jao bože, nos. Čekaj, kako je ovo uopšte moguće? Šta? Zašto je ovo ovako napravljeno? Detail edit mod. Želim detail edit mod. Ovako, aha. Sad ćeš da vidiš kako ćeš da izgledaš brutalno. Mislim, ako te ja budem na... Ja ne znam kako izgleda normalan nos. Pa pogledajte moj nos, znaš što liči. Nisam baš kompetentna da ovo radim. Da radim ovo izazov. Okej, treba mi veća usta. Kako sad mogu da povećam usta u detail edit modu? Čekaj, ovako, zenice. Želim veće zenice. Zenice, želim da budu oči onako da budu krupne. Krupne, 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 krupne. Obrve, ovako. Posle ćemo namestiti lijepo sve. Exit detail edit mode, zato što ne mogu da povećam usta. Ne mogu ništa da uradim. Ovako ćemo da namestimo da budu veća usta, pa ćemo u detail edit modu da namestimo sve. Znači, zašto oči ne mogu da spojim, čoveče? Zašto ne mogu da spojim? Povećala sam ih oči, ali gde mogu da im podesim veličinu? Okej, ovaj deo ovdje smo namestili, smo nos. Zašto ne mogu da namestim? Gde će da mi bude cijela faca? Želim da mi... Okej, mislim, relativno je okej, realno. Čekaj, samo da smanjim malo nos. Veličina nosa mi je baš velika. Mislim da sad izgleda relativno dobro. Okej, ima ljubičastu... ružičaste obrve, ali ja bih stavila možda samo drugi oblik obrva. Znate da sam kupila milion... Ne, to jest nisam kupila, nego sam uzela neki milion, aha, sad mogu lepo da ih podesim, ovako hoću da budu negde. Da sam uzela neke oblike, obrva i sve. Da li mogu, imaju sigurno neke roze, moraju biti. E, ove imaju roze, ali mi se ne sviđaju kako izgledaju. Ove mi deluju nekako prirodno, šta znam. Ima roze
oči, tako da ćemo ostaviti roze, samo možda ću uzeti neku kao bolju nijansu roze. Bukvalno sam samo napravila goru. Nekako su mračne oči, znaš što su mračne oči? Neka, ostavit ću ove kako je bilo. Što se tiče kose, možemo da nađemo bukvalno svašta nešto zanimljivo. Sigurno ima neka roza kosa koja će je ulepšati svakako. Ovako izgleda kao jedna predivna sirenica. Ovo je simpatično. Ovo je nekako mnogo simpatično. Čekaj da vidim ovo. Ovo nije toliko simpatično. I dalje mi se ne sviđa njen ogroman nos. Znači ne znam kako... Aha, evo ga. Evo ga, nosić je smanjen. Dobro, ovo ovdje ovako... Znači, i dalje mi je nekako čudna mnogo, ali dobro, bar nije ružna sada. Nekako mi je sad mnogo glavata. Okej, sad je okej. Sad je relativno okej. A, pogledajte ovu kosu. Ovo je cute. I ovo. Harley Quinn. E, ovo je cute. Ovo mi se sviđa. Ovo nema roze, tako da mislim da ću ostaviti ovako nešto. Jer mislim da je skroz cute. Mislim da je onako fantastično. Čekaj da smanjimo malo grudi. Mislim, prevelike su bile. Guzica je, znači, nepostojeća, tako da to moramo malo da izbacimo, da ima, malo, ne previše. Tako da mislim da je ovako cute skroz, ramena smo smanjili i ima lepu građu. Mislim, realno, izgleda lepo, lepuškasto skroz. Da smanjimo oči ovako da izgleda kao kinez. E tako, malo sam se ponovo igrala sa njenom facom, valjda sad izgleda malo lepše. Ili možda ne, ali nema veze. Mogli smo da dodamo skin, samo ovako skin details, neke za kožu da ima lepši ten. Ja bih da ona bude možda malo tamnija, šta znam. Možda ima neki osunčan ten, onako kao malo bronzan i šta ti ja znam. Ali onda u tom slučaju neće ići lepo ova njena kosa, tako da bih možda stavila, pa ne znam, ovako nešto. Šta znam, mislim da bi ovo ipak i dalje pretamno, ovako. Ne, neka bude ovako. Ovo je cute skroz. I meni je ona skroz cute. Zube imamo bele, nemamo nikakve ožiljke, nećemo imati nikakve ožiljke. Mogu da je dodam neke cvetiće, eventualno, ali mislim da to nije potrebno. Mogu ovako nešto, mogu šnalice da je dodam, šnalice baš i ne trebaju. Mogu uši da je dodam, uši su cute. Pa gledajte ovo, ovo je baš cute. I idemo da je sredimo. Možemo da je stavimo ovako neke šljokice. To je cool. I da je stavimo neki sladak eyeliner. Da izgleda kao prava mačkica. Meni ovako izgleda kao iz anime nekih iz nekih animea onako da je ispala. Ovako mi je izgleda nekako simpatično, ali ne znam zašto ona linija otišla tamo kada su i trepavice ovdje. Znači to mi je totalno nepoznato. Tako da ću verovatno uzeti samo ovaj eyeliner koji već dobijete u Simsu jer mi se nijedan drugi da uklapa. Evo ovaj mi se jedino uklapa malo, kao da kažeš da ima dole trepavice i nešto, ali mislim inače svi su užasni. Malo smo konturisali lice, možemo da stavimo nešto na usne. Usne bih stavila nešto roze, zato što je ovako sva roze i slatka i meni je ovo skroz cute. Ovo mi se sviđa. E sad da vidimo šta ćemo da joj obučemo. Zaista imamo tonu neke slatke, simpatične garderobe. Možda bih mogla nešto ovako da joj obučem. Ili ovako, gospodarica univerzuma. Bukvalno da bude gospodarica univerzuma. Ajde ovako da vidimo nešto simpatično. Mora da bude slatko, zato što ima tako slatku frizuru i prosto mora da se uklapa nekako. Ovo mi je slatko, samo želim u ovoj nekoj roze boji. Ovo je cute. Ali onda ne znam šta bih dole obukla. Mislim, morala bi neke farmerice da obuče, onako neki sa dubokim kao strukom, šta znam. Nešto tipa ovako. Ovo je cute. I dalje bi nekako nema guzicu, moram malo još to. Tako. E tako, sad mislim da ima dovoljno guzicu. A možda da obučemo suknju. Mislim da su farmerice ipak mnogo bolji izbor. Ove mi se sviđaju, ove su tako realne. Znači, toliko su realne. Šta ćemo da joj obujemo? Moram da vidim šta ću da joj obujem. Ne verujem da imam ništa onako belo, tako da ćemo uzeti ovo. Stari, ove imaju bele zapravo. Pogledajte ovo, ovo je toliko preslatko. Jao, ljudi moji, ona je toliko preslatka. Pogledajte, ja sam toliko zaljubljena u ovog svog karaktera da ja vama ne mogu da opišem. Možda bih eventualni nakit neki mogla da ju uzmem. Neke ovako narukvice. Možemo da je stavimo nokte. Znači da sam skinula i nokte. Tako da možda da ima neke lepe, zanimljive nokte. Možda da obuče ove čarape ispod. O ne, ispod sam htjela, ispod, ne preko. Ili kao ove čarape, ali mislim... Seriously?
Stavimo čarape ovako, to je popularno, ne znam zašto je to popularno. Tako dajte ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se dopada ovaj video, ukoliko želite još ovog challenge obavezno mi pišite u komentarima, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.